Poštovanje, dragi gledalci, dobrodošli na Slavija Info TV. Moje ime je Ljubomir Stefanović, a moj današnji gost je Dragomir Anđelković, analitičar. Gospodine Anđelkoviću, dobar dan, drago mi jeste gosti. Hvala na pozivu. Evo, krenuo bi od situacije u Ukrajini danas. General Surovikin je bombardovao dosta termoelektrana, ugašena je struja u dobrom delu Ukrajine. Kako vi to vidite, da li ovo nova faza rata dosta ozbiljnija nego što je bilo prethodnih 7 meseci? Nesumnjivo je ozbiljnija faza rata, a kad se radi o energosistemu, elektrosistemu, energetskom sistemu Ukrajine, Ukrajina je veliki izvoznik struje. Evropske države koje se suočavaju danas em sa problemima sa gasom, em sa problemima sa ruskom strujom, jer ne treba zaboraviti da su Rusi do sukoba značajne količine struje isporučivale članicama NATO pakta i Evropske unije. Znači, sad Ukrajina, kad se izbaci iz te igre, a dolazi zima, Evropljani su u velikom problemu. Mene čudi prosto da su Rusi toliko uzdržani bili. Evropske zemlje pod pritiskom Amerike uvode im sve moguće sankcije. Gledaju da naude Rusima i tako što deca ne bi imala hranu za dohranu beba. Znači, sve što mogu gledaju da naštete Rusima, a Rusi nisu do sada dirali energetski sisteme, elektroprivredu, pre svega Ukrajine. Sada su naneli štetu ne toliko Ukrajini, koliko evropskim zemljama i šalju im poruku kada bude zima došla, šta ih čeka. Za sada Rusi ne razaraju elektrane, oni omogućavaju te elektrane da funkcionišu, ali znate, mogu da krenu i dalje. A drugo, mi najbolje znamo šta je nama NATO pakt radio i bez uništavanja Đerdapa ili Obrenovca, mi nismo imali struju, onemogućili su prenos struje. Tako da Rusi ozbiljnije su krenuli, to se vidi po mnogim stvarima, uključujući i okončanje mobilizacije. Mobilizacija je obuhvatila 300.000 ljudi, ali i 86.000 ljudi su se kao dobrovoljci javili, tako da skoro 400.000 ljudi se nalazi u kampovima za obuku, a nastavlja se regrutacija dobrovoljaca i profesionalaca novih, pošto oni sad povećavaju kontingent profesionalnih za oko 150.000 ljudi u borbenim jedinicama. Tako da, zima dolazi, zima je uvek bila period kada su Rusi kretali u velike operacije, u ofanzive. Do tada će imati i dovoljno trupa. Po prvi put na bojnom polju neće biti brojčano inferiorni. Očekujete veliku ofanzivu na zimu. Pretpostavljam do tada da će i evropske zemlje da smanje podršku Ukrajini, pokrenuti svojim problemima. Kako je vaše mišljenje? Kako će izgledati Evropa u narednih, da kažem, 2 do 3 meseca bez ruske i ukrajinske struje, donekle bez ruskog gasa? Oni za sad naravno imaju rezerve, ali to se troši, a novog gasa nema. Sve zavisi kakva će biti zima. Evropljani sad verovatno skupljaju sve moguće vračeve indijanske preživele od Kanade do Amerike da prizivaju lepo vreme, ništa im drugo nije ostalo. Mislim da ruski adut svakako jeste zima i kakva god bude, Evropljani će biti u problemu. Njihova oholost, taj odnos prema Rusiji koji podrazumeva da oni nju mogu da udaraju kako hoće, da Rusija se uzdržava, sve to pada u vodu. Zima donosi otrežnjenje i mislim da mnoge stvari će se menjati. Evropske zemlje, ako ne budu demonstrirale da i svojim građanima da odustaju od ovakve politike ili bar radikalnog vida ovakve politike, suočit će se sa masovnim protestima. Često čujemo da na zapadu narod nije navikao na proteste takve vrste i da to se sve završi na malom broju ljudi. Dovoljno je pogledati šta se dešavalo u Francuskoj. Sad će neko reći, pa žuti prsluci, sve to organizovano. Ali mnogi su neorganizovani. Drugo, kada se jednom pokrene taj proces, a pokrenut je već, onda mnogi će se uključiti individualno u današnje vreme društvenih mreža, u današnje vreme brzog samorganizovanja. Nije potrebno mnogo da milioni izađu na ulice. Dovoljno setiti se 80. godina
i masovnih demonstracija u Evropi koje su zapanjile Amerikance povodom raketa Pershing 2 i sovjetskih SS-20. Amerikanci su bili ubeđeni tada da kontrolišu sve levičarske stranke koje mogu to da organizuju i sve antiratne pokrete. Odjednom su se pojavile kao pečurke razne organizacije koje su počinjale da se promovišu tako što pozivaju ljude da izađu na svoju raskrsnicu. U svom malom mestu izađite tog dana na raskrsnicu, okupljamo se negde gde možemo da pokažemo da smo tu, i to je zaživelo, to je godinama trajalo. I na kraju su pod pritiskom evropske javnosti Amerikanci ušli u pregovore sa Sovjetima i 87. zaključili sporazum o kontroli naoružanja srednjeg dometa, odnosno o povlačenju svih raketa iz Evrope i njihovih i sovjetskih. Znači, tad nije bilo društvenih mreža, tad su Amerikanci bili ubeđeni da kontrolišu sve i došlo im je do masovnih protesta. Ja mislim da će se to desiti u Evropi ove zime. Koji su ciljevi Rusije? Rusija je do sada pripojila, pored Krima koje je 2014. pripojila još četiri oblasti. To je nešto preko 9 miliona ljudi, što je ogroman broj po površini, takođe isto ogroman deo teritorije bivše Ukrajine. Gde mislite da će ići dalje? Koje su to oblasti koje će Rusi hteti dalje da pripoje Ruskoj federaciji? Pa sve sad zavisi od toga šta će se dešavati, da li će Ukrajinci pod pritiskom nekih faktora iz Evrope, odnosno svesni da će nestati podrška, početi da se okreću pregovorima. Vidjet ćemo, američki izbori mnogo znače. Znači, novembarski izbori za američki kongres jako mnogo znače. Ako demokrate i onaj deo republikanaca koje je sličnih opredeljenja geopolitičkih kao demokrate dožive debaklu i trumpistička struja triumfuje, mislim da će u Evropi doći do ohrabrenja, da čak i one strukture zvanične koje sada sarađuju sa Belom kućem, da će početi mnogo kritičnije da se odnose prema ovome svemu što je sada u toku u Ukrajini. I to onda je i Kijevu signal, odnosno toj grupi oligarha oko Zelenskog, jer Zelenski oko sebe ima jednu grupaciju biznismena koji, koliko god da se plaše Amerike i koliko god da igraju sa Amerikom, ipak znaju da su im ekonomski interesi u Evropi. I ta grupacija, ako krenu talasanja od Amerike posle izbora, pa onda preko Evrope, ta grupacija će uticati na njega se pregovara. Odnosno, naredit će mu da pregovara, jer ipak je on glumac. E sad, od toga zavisi koliko će Rusija daleko ići. Da li će ovo što su sada zaokružiti, da li će se sve završiti da deo Donjecke narodne republike koji još okupiran od strane ukrajinskih snaga bude stavljen pod kontrolu ruskih trupa, kao i delovi Zaporožja. Ili će Rusiji mnogo radikalnije ići. Ako se nastavi rat ozbiljnije, sigurno će ići na Odesu, sigurno će ići ka delti Dunava, odnosno onaj deo koji je nekad pripadao Besarabiji, a naslovljen je slovenskim, pre svega ruskim stanovništvom, južni deo Besarabije, koji je u sastavu Ukrajine. To će staviti pod kontrolu, a ozbiljno se razmatra i pitanje Harkova. Kod Harkova postoje dileme kod Ruse. Rusi ne žele da stave pod punu kontrolu i da pripoje teritorije gde stanovništvo nije potpuno naklonjeno Rusijima. Znači, Donbas, ovaj južni deo koji je sada ušao u sastav Rusije, tu da je referendum organizovan pod kontrolom Ujedinjenih nacija, da je potpuno nezavisan referendum od Ruske federacije i njihovih struktura, stanovništvo bi se izjasnilo za pripajanje Rusiji. U krajnjoj liniji, američki institut IRIE, radio istraživanja identitetska, ta istraživanja pokazuju da stanovništvo tih krajeva sebe smatra, čak i kad se deklarišu kao Ukrajinci, kao naši Crnogorci, smatraju sebe i Rusima. Tako da tu bi pobedili. Kad se radi o Harkovu, tu je već propaganda dala mnogo više rezultata i u ruralnim delovima Harkovske oblasti stanovništvo je naklonjeno u većoj meri Rusiji. U samom Harkovu čak i ruskojezično stanovništvo je identitetski pokolebano. Tako da, ako se rastavi rat, Rusi će onda ići na jednu ozbiljniju operaciju, stavit će pod kontrolu Harkov i doći će vjerojatno i do razmene stanovništva. Deo stanovništva će otići na ukrajinsku stranu, deo stanovništva iz nekih drugih delova Ukrajine doći će tu. Ali, za razliku od Odese i ovog južnog dela koji potpuno je naklonjen Rusiji, kod Harkova već je ozbiljna podela. Recimo, kad bi napravili s nama paralelu, znači Odesa je Herceg Novi, a Harkov je Nikšić, gde sigurno veliki deo stanovništva osjeća se u srpskom smislu, ali postoji znači jedna snažna grupacija ljudi već sa ispranim mozgovima i preparenim identitetom. Referendum iz Srbije
bila delegacija posmatrača, zbog čega nisu bile naše parlamentarne stranke koje su se deklarisale kao proruski. Mislim ovde konkretno na Dveri, Zavetnike i novi DSS. Ja razumem što naše partije parlamentarne nisu učestvovale u referendumu, jer ipak je politika zvanična Srbije da se drži te ljušture međunarodnog prava. Ma koliko ono bilo urušeno, zvaničan je stav da mi prihvatamo da ono postoji i kažemo da smo za poštovanje integriteta Ukrajine. Ali ono što nije prihvatljivo, to je što je Srbija u jedinim nacijama glasala protiv Rusije. Mogla je da se uzdrži. Znači, ako je naš stav takav da mi smatramo da međunarodno pravo mora se poštuje, a svesni smo da ga Zapad ne poštuje sa Kosovom, da nam otima Kosovo, da na druge načine radi protiv naših nacionalnih interesa, svesni smo da je Jugoslavija nelegalno razbijena, jer ko je imao pravo da formira nekakvu komisiju, ona Badenterova komisija, pa sad kaže ne postoji jedna država. Ustav Jugoslavije vrlo jasno je kakva god ta država bila, ja nikad nisam sklon Jugoslaviji bio, pogotovo ne socijalističkoj, ali taj ustav iz 74. je priznavao prava naroda na samoopredeljenje. Znači, sad bismo imali pravo na samoopredeljenje, to je negirano, znači nama je onemogućeno. Tako da, mi smo kao država dužni bili da se ne opredelimo. S jedne strane kažemo da smo protiv narušavanja bilo čijeg integriteta, s druge strane svesni smo problema koji postoje u svetu i mislim da to je samo jedan od poteza u nizu gde smo uradili neke antiruske stvari. A to je, znači, možda najgori potez koji smo učili, to je Buča. Jer oko referenduma, oko teritorijalnog integriteta, koliko god nategnuto, tu još može da se brani taj stav Srbija načelno podržava teritorijalni integritet svake države. Ali kod Buče, gde nema ni jednog dokaza da su Rusi počinili zločin, ama ni jednog dokaza, gde svi dokazi koji realno postoje ukazuju da su Ukrajinci u tom gradu izvršili masakr stanovništva koje je sarađivalo sa Rusijom i za koje su smatrali da je prorusko. Uostalom, nestali su posle ulaska ukrajinskih snaga u Buču brojni aktivisti pokreta za život, pokreta koji predvodi Medvuk, ili je predvodio Medvečuk dok nije pokret zabranjen. Znači, i mi smo tu glasali protiv Rusije. Tako da, tu je problem. Kad se zvanično država Srbija na taj način opredeli, a nekakva neutralnost, to čak i s ruskog stanovišta nije problematično. Čak i Rusi u formalnim i neformalnim razgovorima kažu ok, ove zemlje što su se uzdržale i što nisu glasale, to nije za nas problem. Ali je za nas i tekako loša stvar kad neko glasa protiv nas. Nama gledaju kroz prste i dalje. Ali mislim da u istoriji će biti zabeleženo da je Srbija glasala na taj način ne protiv Rusije, nego protiv sebe, jer Rusija nam je ipak ključni faktor u odbrani nacionalnih interesa od Kosova do Republike Srpske. Kako vidite to da s jedne strane se u medijima gura proruska priča pojedinim režimskim, s druge strane u ključnim momentima glasanje Ujedinjenim nacijama, koja je ipak najbitnija stvar, Srbije je uvek protiv. I kako vidite tu priču, Vučića u priču, jednu za domaću javnost, drugu za međunarodnu. Što se tiče medija, tu mogu napraviti paralelu sa vladom. Tu isti princip. Vučić od toga svega napravi jednu vrstu pozorišta gde podeli uloge svojim ljudima. Jedni mediji njemu bliski imaju zadatak da budu ekstremno prozapadni, drugi mediji njemu bliski imaju zadatak da budu proruski. I onda nastupi jedna šizofrena situacija. Kaže zapadnjacima, pa evo ja puštam da se čuje i vaš glas i pomažem vam u tome, a Rusima kaže opet ja veliki broj svojih medija usmeravam da vama pomažu. Znači, igra tu vrstu medijske igre kao što igra sa vladom. U vladi imamo ministre koji su navodno proruski, ali kad bi im naredio, oni bi podržali sankcije Rusiji. Imamo one koji su antiruski, a sigurno ne rade te stvari dok nisu se konsultovali. Znači, imamo ono igrače koji glume NATO lobiste, imamo igrače koji glume ruske prijatelje, imamo u medijima isto tako one kojima je zadatak jedno, je zadatak drugo. Naravno, to ima verovatno i ličnih afiniteta. Verovatno, ne znam, Zorana Mihajlović je stvarno naklonjena Zapadu i veruje u to, pa joj nije teško da igra tu igru i verovatno, primjer radi Nenadu Popoviću, nije teško da nekad kaže ponešto za Rusiju, jer u krajnjoj liniji ima tu i svoje interese, verovatno i veruje u to. Ali ipak iza njih postoji ruka koja diriguje. Tako i s medijima. Znači, jedni mediji su dobili zadatak da budu antiruski, možda imaju neku tradiciju da su lično skloni tome, da ti mediji
imaju takav stav, odnosno ljudi koji ih vode, ali da im je neko naredio da imaju drugačiji stav, oni bi makar ćutali. Znači, pušteni su s lanca da to rade. Kao ovo što isto važi za one koji podržavaju Rusiju, da im je neko zabranio da to rade, preko noći bi nestale brojne emisije proruske. Vučić je u govoru Ujedinjenim nacijama. Kako vi to vidite da Vučić u celom svom govoru koji traja nekih 19 minuta nije rekao da Kosovo nikada neće biti član Ujedinjenih nacija? Što je po meni ključna rečenica. Više se tamo ponašao kao da je na izboru za mi sveta. Želimo mir u svetu, želimo čist vazduh, ekologiju, svemu i svačemu je pričao, osim onome što treba, a onda kad se vrati u Beograd, ovde za domaće medije, naravno, obrnuo priču. Pa dobro, to podsjeća na našu politiku od priznavanja. Mi unutar Srbije stalno pričamo, mislim ne mi, nego zvanične strukture, stalno govore o tome da je čitav niz država povukao priznanja, a mi ne možemo čujemo jednu koja je stvarno povukla priznanje od Vašingtonskog sporazuma na ovamo. Pre toga je toga bilo, ali od Vašingtonskog sporazuma mi ne znamo koja je to država. Nemamo ni jedan dokument koji to ukazuje. Ja lično verujem da stvarno neke države jesu povukle priznanje, ali beogradska vlast se ne usuđuje da to kaže, da se ne bi zamerila Amerikancima. Tako je i u Ujedinjenim nacijama Vučić govorio o nekim važnim temama. Ne može se kaže da nije. Primera radi o kršenju međunarodnog prava, primera radi o tome da iste zemlje koje podržavaju teritorijalni integritet Ukrajine ne podržavaju Srbije, ali nije konkretizovao. Nije do kraja stvar projektovao na Kosovo, na otmicu Kosova i nije svima poručio dok je Srbije neće Kosovo ući u Ujedinjene nacije, mi ćemo vrlo čvrsti biti u stavu da Kosovo je otrgnuti deo naše teritorije, da je to jedan provizorijum. Drugo, nije pokrenuo neka bitna pitanja, a to je kršenje rezolucije 1244, jer mi imamo i dalje važeću misiju Ujedinjenih nacija. Evo sad smo imali izveštaj te misije, kakav je, to je drugo pitanje, ali formalno imamo i dalje UMNIK na Kosovu. Znači, to je dokaz da je Kosovo protektorat Ujedinjenih nacija. E, on je trebao da govori o toj vrsti nesklada, gde Ujedinjene nacije formalno su protektor, a zapravo vodeće zapadne zemlje, pa čak i UMNIK na neki način pomažu Albancima da konsoliduju svoju lažnu državnost i onda UMNIK koji treba da bude protektor na Kosovu ispadne neka vrsta arbitra pa kaže malo su Srbi u pravu, malo su Albanci u pravu. E, o tim stvarima treba govori, a to nije govorio da se ne bi zamerio Amerikancima. Uvođenje viza ruskim državljanima. Da li to očekujete do kraja godine da će Aleksandar Vučić uvesti vize za Ruse i kako će se to odraziti na nas? Dosta je Rusa došlo u Srbiji, Rusi i Ukrajinaca. Ovde su cene stanova su skoro otišle duplo, bar u Beogradu, ne znam, za druga mesta u Srbiji. Kako vidite, kako će to odraziti na nas i na našu privredu? Znate, pre nego što vam dam odgovor o to, kad se tiče o samim Rusima, ja tu imam ambivalentan odnos. S jedne strane, svestan sam da većina tih ljudi beži iz Rusije, iz nekih svojih razloga, ili poslovnih, ili od mobilizacije, i mnogi od njih nisu na liniji državne politike. S druge strane, drago mi je kad dođu čak i takvi Rusi, jer ako već nestajemo kao narod, bolje da nam dođu Rusi, pa čak i Ukrajinci pravoslavni da ovde nastave da žive, nego da nam dođu ljudi iz Pakistana, Afganistana i nekih drugih destinacija. Ja uistinu bi sve te ljude prihvatao ovde na način da se ne zamerimo Moskvi. Znači, ne možemo mi ovde da prihvatamo protivnike vlasti u Rusiji i da im dopuštamo nešto da rade, mada se plašim da i tekako se i to dešava iza kulisa, ali obične Ruse, pa što više ih dođe i Rusa i ljudi iz Ukrajine i iz Belorusije i svih delova pravoslavnih postsovjetskog prostora, za nas je to bolje. Drugo, to su ljudi koji dolaze i s novcem, to su ljudi sa znanjem, dolaze programeri, dolaze ljudi koji vrlo često imaju neki razvijen biznis. To utiče na potrošnju u Srbiji, na iznajmljivanje stanova, to je stvarno u ovim teškim vremenima važan ekonomski impuls. Znači, kad bi mi njima uveli sankcije, prvo naneli bi sebi ekonomsku štetu, naneli bi ozbiljnu štetu s ovoj državi koja treba to da koristi, i zbog bioloških razloga, i zbog ekonomskih. Druga stvar, Moskva bi sigurno se našla ozbiljno pogođena, jer Rusi nisu najsrećniji što ti ljudi odlaze iz Rusije. Nisu. A s druge strane, kad bi Srbija uvela vize, to je jedna vrsta mekih sankcija, to je početak uvođenja sankcija, jasno je da je Srbija to uradila pod pritiskom Zapada da naškodi Ruskoj federaciji. I sigurno bi usledila ruska reakcija na tako nešto. Ja nisam siguran da je naša vlast spremna to da uradi, jer naša vlast
se predodvorava malo jednima, malo drugima, onda učini nešto što se nekome dopada, nekome ne dopada, ali ne pređe neku crvenu liniju jer je suviše bojažljiva. Tako da nisam siguran da će oni za sada to raditi. Čekat će razvoj događaja da vide kako će ruska ofanziva proći, šta će se desiti, kako će proći talasanja u Evropi, da će ona biti realna, koliki će im biti dometi, tako da nekako znajući naše vlastodržce ne iz principijelnih razloga, već iz krajnjih pragmatičnih, oni će da stvar razvlače. Kažete, plaši se mobilizacije, što nije baš potpuno jasno. Oni su tražili, Rusiji je potrebno 300.000 vojnika koje oni imaju za nastavak sukoba, u pitanju zemlje od 150 miliona ljudi, ispadne sada da se svi živi plaše te mobilizacije, kao da oni idu po ulici i traže ljude, a ne da je to u pitanju profesionalni sastav. Kako se osjećaju ruski državljani kad dođu u Srbiju i onda vide na mnogo mesta Putinov lik po gradu dok ih posmatra, vide majice sa slovom Z, sad sve češće vidimo i automobile gde ljudi zalepe onu traku sa slovom Z. Kako to njima izgleda? Znate, evo, samo pre nego što vam to kažem, samo još jedna stvar, apropo mobilizacije. Mislim da je to neka vrsta mode. Sećate se kod nas, pa i sada, mnogi mladi kažu hoću da idem negde na zapad. Pa zašto hoćeš? Ovde imaš šta da radiš, imaš porodični neki posao koji možeš se uključiš ili imaš neki zanat koji možeš lepo se baviš. Pa hoću, svi su otišli koje ja znam. Znači, jedna moda. Evo u Rusiji, na primjer, ovi što beže iz Rusije, oni nisu uopšte ugroženi mobilizacijom. Mobilizacija se odnosi na aktivnu rezervu. To su ljudi koji su služili vojsku do 35 godina. Po pravilu, znači, ljudi koji su u policiji bili profesionalno zaposleni pa više nisu, ljudi koji su bili u vojsci pa sad nisu više profesionalno zaposleni. Znači, na vrlo uske kategorije stanovništva se odnosi mobilizacija. Beže, najčešće, meni su rekli jedan podatak za koji ja ne znam potpuno tačno, jedna ruska nevladina organizacija radila je analizu iz kazanja ljudi koji su otišli na neka druga mesta i kažu da 87% njih nije služilo vojsku. Pa neko ko nije služio vojsku ne može biti mobilisan, znači može da bude pozvan na odsluženje ili može neko da pogleda zašto nije služio vojsku, da li je to. Rusi imaju dosta tu mehanizama da se ne ide u vojsku preko određenih katedri, preko raznih društvenih angažovanja, ali definitivno njih niko neće pošalje na front, znači Rusima je to gubitak vremena, sad treba te ljude poslati 6 meseci na obuku. Znači, beže najčešće oni koji nemaju veze sa mobilizacijom. Ja sam bio svedok kad sam se vraćao poslednji put iz Moskve, da je pre mene zaustavljen momak i nije mogao da izađe, zato što je na nekom spisku. On je, verovatno nije ni bio svestan da je na tom spisku, aktivne rezerve. I nije mogu. Znači, oni koji su na tom spisku ne mogu da izađu, oni koji mogu da izađu nisu na spisku. E sad, kaže se obično, a ti što beže su protivnici režima. Ja sam pričao sa nekim mladim ljudima koji su ovamo došli, ma nemaju oni pojma o politici. Niti su oni protivnici, niti su pristalice. Konkretno, bave se programiranjem i imaju probleme sa plaćanjima, s računima. Misle da će im posao biti ugrožen i zbog toga su se sklonili. A kada malo dublje počnete da pričate s njima, svi oni emotivno su na strani Rusije. Znači, to da oni su protiv Rusije nije istina. Čak i onaj ko pobegne od mobilizacije ne znači da ne navija za svoju zemlju. Ja sam nedavno bio u jednom restoranu na nekoj proslavi u centru Beograda, u Skadarli, i Rusi su svi pevali ruske pesme i muzika ih je pratila. I sad neko će, i to ruske patriotske pesme. Sad će neko kaže da su oni protivnici ruske akcije. Možda neće da učestvuju u ratu, i to je ljudski. I to je ljudski, ali to nisu nikakvi petokolonaši i neprijatelji svoje zemlje. A drugo, Rusima je nekako stvorena predstava kod Rusa da su sad svi u svetu protiv Putina. Kad oni odu iz Rusije, misle, klinci koji ne znaju, mislim, programer koji ne zna ništa o politici, dođe u Srbiju, ima avion za Srbiju, ne trebaju mu vize, on dođe kod nas i sad misli da će dobiti neki plus kad nešto kaže oportunistički protiv Putina. A ovde ljudi ga gledaju kao da je... Kao da možda dobije batine. Pa možda neće batina, će prezir. Prosječan čovjek će mu reći, ajde mali, prošetaj, si ti normalno, znaš gde si došao. A oni drugosrbijanci, što imaju antiruski stav, oni neće njega pogledati, oni imaju antiruski stav s predrasudama prema Rusima. Za njih su Rusi beli crnci. Znači, ono što su evropski rasisti nekad mislili o crncima, to misle oni o Rusima. I to je to, znači, ta vrsta autošovinista koja mrzi Srbe, mrzi i Ruse. Bili oni za Putina ili protiv? Gde Putin ima veću podršku danas? U Beogradu ili u Moskvi? Pa,
među populacijom u celini ima i veliku podršku Rusiji. Među mlađima od jedno 35 godina neuporedivo veću podršku ima kod nas. Zato što mlađi Rusi znaju da može i da nigde dođe red u slučaju neke šire mobilizacije i kad se priča sa njima, to je kao kod nas 90-ih. A kad se priča sa našim ljudima, imali oni 20 godina ili 80, skoro svi su za Rusiju i Putin. Ja ne znam, pa kaže statistika, 80% Srba podržava Rusa, 20% je protiv na strani Ukrajinca. Ja nisam, stvarno, ja ako sam upoznao, a s razne ljude znam, ako 3% ljudi ovde je aktivno protiv Rusije, ima onih koji misle da mi treba gledamo svoja posla, ima onih koji kažu idemo u Evropu, to je naš interes, baš me briga za sve. Ali ja nisam sigurno upoznao više među ljudima koje znam od par onih koji će reći ja sam na strani Ukrajine. Pretnja da će nam zbog svega ovoga, to je zbog toga što nećemo da uvedemo sankcije Rusiji, da će nama Evropa uvesti vize. Da li je to realna pretnja i da li mislite da će sve države Evrope glasati za to? Zato što to je jedna pretnja gde niko ne razmišlja o tome da, na primjer, prvi Viktor Orban neće glasati i da samim tim ta odluka može vrlo lako da padne. Ja sam ubeđen da je nemoguće da nam Evropa uvede vize iz više razloga. Prva stvar, imamo zemlje u Evropi koje će to blokirati. Prva je Mađarska, a nije samo Mađarska. Čitav niz država će se protiviti takvoj odluci. Druga stvar, mi smo neka vrsta bafera. Oni kada nama kažu branite granicu bolje, mi to radimo. Kada nam kažu puštite migrante, mi to radimo. Znači, Srbija postupa onako kako dobije direktivu od negde. Sad, odjednom bi ta Srbija bila dovedena u situaciju da bude van sistema njihovog odbre od migranta. Znači, jedino ako je vlast potpuno luda, a mislim da bi građani onda postavili to pitanje, jer ne radi se ovde ni o pokvarenosti, nego o ludilu, jer neko koji je pokvaren da laže građane, kada građani to toliko vide i osjećaju na svojoj koži, bit će revoltirani. Zamislite sada prosječnom Srbinu koji ima dete negde u Nemačkoj ili ode par meseci da radi negde na zapad, sad neko uvede vizu, a Srbija i dalje je deo migrantske politike zapada. Srbi će reći onda Vučiću, e čoveče, otvori kapije, pustite ljude onda da idu nekim... Mi besplatno transportujemo vozovima, autobusima do Hrvatske ili neke druge granice, pa nek idu. Ono što radi Orban. Sad, da zamislimo situaciju, oni nama uvode vizu, a mi dalje obavljamo za njih neke poslove. Mislim da vlast i da hoće to da uradi, ne može da proturi to. Tako da, mislim da se ovde radi ili o laži koja dolazi iz Evrope, od nekih krugova, ili o igri u kojoj učestvuje i Beograd. Ako Beograd namerava da stvarno uvede sankcije Rusiji u nekom momentu sledeće godine, prođe zima, vlast proceni da Rusi nisu obavili ono što su se neki pribojavali na zapadu da će uraditi i rešava da se distancira od Moskve. Šta će oni raditi? Dogovorit će se s Evropljanima da počne ta kampanja kao uvešćemo vam vize, uvećemo vam sve moguće sankcije, povući ćemo investicije, znači da prosječan čovek počne da se plaši za sebe, ostaću bez posla, ostaće mi neko bez posla, neću moći više da idem u Evropu, i da to neće biti autentična politika Brisela, nego dogovorena prevara od strane Beograda i Brisela, i onda posle takvog pripremanja javnosti počne uvođenje nekih sankcija Rusije ili neki dalji koraci u pravcu odricanja od Kosova. Ako se to bude dešavalo, da vidimo da nam neko stvarno ovde priča da će sankcije, da će Evropa da uvede Srbiji neke meke sankcije kao što su ukidanje bezviznog režima ili nešto drugo, mislim da je to onda dogovoreno. Kako je to moguće da je kod nas stvorena situacija da ako mi ne uvedemo sankcije imat ćemo problem, a ako uvedemo sankcije onda će biti sve u najboljem redu? Kako se niko ne zapita, dobro, ako mi uvedemo sankcije, naravno imat ćemo kontramere od strane Rusa, ruske mogu to isto i oni da urade, da zatvore ruske firme koje su dobar deo tržišta, dobar deo našeg budžeta, pitanje je Lukoil, NIS, Gazprom, sada još hiljade ovih manjih ruskih firmi, pitanju je Srbija gas, oni isto tako mogu gasni ugovor da ponište, jer stoji ta klauzula da taj ugovor važi samo ukoliko se nešto bitno ne promeni, ovo je bitna promena uvođenja sankcije. Kako je moguće da se ljudi plaše samo da ne odu nemačke firme ili da ne odu neke firme iz Evrope, a ne plaše se da mogu da odu i ruske firme? Zato što ih mnogi mediji zastrašuju da će se desiti tako nešto da ako ne okrenemo se protiv Rusije imaćemo ogromne posledice
u odnosima sa Zapadom, a oni mediji koji su naklonjeni Rusiji evidentno imaju nalog da ne iznose punu istinu o posljedicama ako se okrenemo protiv Rusije. Ajde sad da sagledamo realno stvari. Mi ostanemo na pozicijama da nećemo da uvedemo sankcije. Ja ne vidim kako Zapad nama može da uradi išta, jer ako bi oni nama sada uveli neke sankcije ili nešto suspendovali, oni onda vrše pritisak na jednu suverenu državu, što oni mnogo puta su radili. Ali u ovom momentu kad oni tvrde da je Rusija agresor i kažu, evo Rusi krše međunarodno pravo, oni bi onda celom svetu pokazali da zapravo oni krše međunarodno pravo, jer na državu koja ni na koji način nije uvučena u sukob, vrše ozbiljan pritisak i uvode protiv nje sankcije i ograničenje, jer to je onda jedna vrsta specijalnog rata, to je jedna vrsta meke agresije. Ja mislim da Zapad je vrlo racionalan, oni su nas bombardovali 99. Ali nam u ovom momentu ništa nažao ne bi otvoreno uradili, jer onda daju svima argument da su oni taj agresor u trenucima dok probaju da homogenizuju veliki deo međunarodne zajednice, čak i one države koje nisu potpuno u zapadnom bloku, protiv Rusije ili bar pasivno protiv Rusije. Mnoge zemlje koje su glasale protiv Rusije iz Afrike i Azije to nisu uradile zato što su ih zapadnjaci naterali, nego se plaši, imaju neke separatističke probleme, imaju nekog jačeg suseda i kažu jeste međunarodno pravo urušeno, urušili su ga Amerikanci na Kosovu, a sad se taj proces nastavlja i sutra će svako ko je jak moći da radi šta hoće. Iz tog straha oni se na neki način drže poluzapadne politike prema Rusiji. Ne uvode sankcije, ali na neki način oglasaju protiv Rusije. E sad, kad bi Amerikanci na Srbiju izvršili pritisak, krenuli đonom, pa svi bi u svetu videli, Amerikanci i njihovi evropski sateliti, svi bi u svetu videli da su agresori. Tako da oni u ovom momentu, pošto su marketinški vrlo pametni, uvek postupaju kako im se isplati, znaju šta je meka moć. Apsolutno nama ništa neće raditi. I svako ko ovde tvrdi da nam predstoji povlačenje zapadnog kapitala, nekakve sankcije, formalne i neformalne, on nas ozbiljno laže da bi nas uplašio da lakše prođe okretanje od Rusije. E sad, s druge strane, da krenemo na rusku stranu. Ako mi uvedemo sankcije Rusiji, znači mi smo se priključili agresije protiv Rusije, jer sankcije su sredstvo geopolitičke borbe, osim ako nisu potvrđene od Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Kada Vučić kaže, Rusi su nama uveli sankcije, a mi njima nismo, on ne kaže jednu važnu stvar. Sankcije koje su u Srbiji uvedene, naravno, to su nakaradne sankcije bile. Naravno, osuđujem Jelcina za ono što je uradio, ali te sankcije su uvedene na nivou Ujedinjenih nacija. I to je međunarodna mera bila protiv nas, ali je Zapad uspeo da je proturi kroz Ujedinjene nacije. E sad, mere protiv Rusije nisu međunarodne. Nema nijednog foruma pod pokroviteljstvom Ujedinjenih nacija koje je to prihvatio. Kamoli Savet bezbednosti koji je jedini merodavan da uvodi sankcije. I sad kad bi se mi okrenuli protiv Rusije, mi bi učestvovali u agresiji protiv Rusije, u ratu Zapada protiv Rusije i normalno je onda da druga strana odgovori, legitimno. Rusi bi sigurno preispitali cenu energenata, ne bi nam ukinuli, ali bi plaćali 5-6 puta skuplji gas. Hajde sad da prevedemo to na konkretne stvari. Pa prosječan Srbin koji živi u stanu od 50-60 kvadrata imao bi, na primer, infostan 34.000 ili više. Država bi, dok ublaži nezadovoljstvo, da malo ublaži nezadovoljstvo u prvoj fazi, to na neki način kompenzovala, ali to bi trebalo 2 meseca, 3 meseca, 4 meseca, posle toga ne bi imala odakle. Vlast, koliko god da hoće da kupuje rejting, ne može da večno daje nešto što nema, a njeni zapadni prijatelji koji bi u jednom momentu sipali pare, čim se obavi posao, pustili bi nju niz vodu. Jer njima je cilj da sutra instaliraju nekoga koji je ideološki na njihovim potpuno pozicijama, ne neko ko će da im služi iz pragmatizma. Tako da, ljudi bi vrlo brzo osetili ozbiljne posledice okretanja od Rusije. Kažu nam, Zapad može da povuče investicije. Pa ako nema jeftinog gasa, nema ni industrije. Veliki deo industrije koji je kod nas došao, to je znači relativno ekstenzivna industrija koja zapošljava ljude sa malim platama, ali zapošljava. Znači, veliki deo je došao od te industrije zbog niskih cena gasa, zbog povoljnih energenata. Ako bi Rusi digli cene energenata, odoše turske fabrike gde se šije nešto, odoše nemački proizvođači rezervnih delova, mnogo više bi firmi tada otišlo nego kada bi im neko rekao sa Zapada idite iz Srbije iz geopolitičkih razloga. Tako da se ovde radi o ozbiljnoj igri zastrašivanja naroda. Vaše mišljenje je da vlasnici tih firmi više slušaju zdrav razum i gledaju sopstveni profit nego politiku
politiku tih država? Turski vlasnici sigurno, kad govorimo o zapadnim državama, njima Erdogan neće narediti da odu iz Srbije. Mnoge nemačke manje firme, italijanske firme isto gledaju svoj račun. Ima onih koje su politički povezane, ali to sigurno nije dominantno među biznisom koji je došao u Srbiju. Nedavno je održana konferencija gde je apelovano za odbranu, konferencija za odbranu Kosova i Metohije. Vi ste bili jedan od učesnika. Zanima me kako vidite dalje, da li će to ostati, kao što je Zdravko Ponoš u utisku nedelje rekao, kao dan mrmota, svake godine se skupe jednom godišnje i brane Kosovo i Metohiju s neke konferencija, ili će se ići nešto dalje po tom pitanju. Kako je vaše mišljenje, zato što je to sad već postalo uobičajeno jednom godišnje da se održava konferencija za odbranu Kosova i Metohije? Otprilike je manje više isti sastav. Ja se retko slažem s Ponošom, a ovde se potpuno slažem. Ako to ostane na ovom nivou, onda je to prazna priča od koje Srbi nemaju korist. Može samo Vučić možda da ima neku korist, da kaže zapadnjacima, evo, pritiskate me, a stvara se nekakav blok protiv mene koji to može pitanje da eksploatiše, nemojte mnogo da me pritiskate. Znači, ako to ostane na ovome, mora da se krene mnogo dalje, da parlamentarne stranke počnu da guraju tu priču kroz parlament, da se držaju konferencije za štampu, da se njihovi poslanici obraćaju, da ta tema bude u parlamentu. Neko će reći nebitno, nije nebitno, sve što je institucije i te kako je bitno, mora konstituirano da bude. Drugo, mora se krene u narod, tribine, razni performansi, manifestacije. Ako Vučić da nekakav ustupak sada povodom tablica i približava se vrlo važan dan, da li će Srbija pristati da se ukinu tablice ili neće pristati? Ako pristane, to je onda razlog da narod masovno izađe na proteste, a svi koji su učestvovali na ovom skupu, pre svega parlamentarne partije, ali pojedinci i svako ko na bilo koji način je u tome participirao, treba da pozove ljude da učestvuju u tome, da da svoj doprinos. Znači, to je jedna stvar. A druga stvar, ako čak Srbija ne da ustupke, a nađe se pod velikim pritiskom Zapada, i to je razlog da se izađe na ulice, da se protestuje protiv mogućih ustupaka. Znači, mora se raditi, ova konferencija ima smisla samo kao podsjećanje na taj problem u jednom teškom trenutku i poziv da se dalje deluje. A ako se ne deluje, onda uistinu džabe smo išli u tu salu i nešto pričali. Kako vidite, nekoliko auta je već preregistrovano na tablice Kosova, mislim da je 7 auta u pitanju, 2 ili 3 su izgorela, već su zapaljena. Kako vidite to da narod dole ipak odbija da pređe na RKS? Znate, narod zna da je to poslednji simbol prisustva Srbije. Ostaće još neka zastava. Zastavu u Srbiji mogu da istaknu i u Ontariju, ili u Torontu, ili već bilo gde u Sidneju. To ništa ne znači. To što mi stavljamo svoje zastave, pa sad šta, proći će možda 2 godine, pa će nam onda reći albanske vlasti, njihovi zapadni protektori, ne može više ova zastava, nego ona narodna, bez grba. Ali simbol ipak su tablice. To znači da je makar nominalno Srbija tu prisutna. Ako ukinemo tablice, onda smo zaokružili proces unutrašnje otmice. Ostalo je još taj spolji aspekt, ulazak u Ujedinjene nacije, međunarodni forumi, ali na terenu smo potpuno se povukli. A to je ceh ukidanja civilne zaštite. To je, Srbija je napravila nekoliko velikih previda ili namernih grešaka sa Kosovom i u tome je učestvovala i ona prethodna vlast i ova sadašnja vlast. Prethodna vlast je napravila najgoru stvar sa dovođenjem umesto umnika evropske misije, što jeste bila strašna stvar, i napravila je grešku sa obraćajem Međunarodnom sudu pravde. Ova sadašnja vlast je napravila apsolutno stravičnu stvar. Ne mislim da se tu radi greška, o grešci, mislim da se radi o plaćanju ceha za dolazak na vlast sa ukidanjem civilne zaštite. Civilna zaštita, to je institucija koja je obuhvatila 753 pripadnika vojske i policije Srbije rođenih na Kosovu. Dobro organizovana, dobro obučena i tekako spremna da brani Kosovo na sve moguće načine. Sever Kosova, makar sever Kosova. Ta institucija je 2016. godine ukinuta i od tada albanske paravojne formacije mogu da idu na sever, da hapse, da rade šta hoće. Ranije nisu mogli ni da priđu severu. Imali smo pokušaj 2011. Bilo je mrtvih na obe strane, ali njihov pokušaj je propao. Od 2016. na tacnijim je sever. Znači, neko je vrlo lukavo radio ovako stvari. Pričao je, jug je
izgubljen, tu ništa ne možemo. Sećamo se i Tomislav Nikolić i Vučić govorili su samo lud čovjek mislija možemo mi da povratimo kontrolu tako lako nad Prištinom ili Prizrenom, kao što lud čovjek mislija treba prepustimo Severnu Mitrovicu koju kontrolišemo. To im je tad bila priča. Za jug su pričali manje više ništa ne kontrolišemo na terenu, ne možemo mnogo da uradimo. Onda odjednom se godinama radilo da se od severa napravi jug. Znači pričamo, ne možemo branimo jug, branimo sever, a dok to pričamo na severu se ukidaju institucije koje brane sever, a najvažnija je civilna zaštita. E sad smo došli do toga da na severu su Albanci maltene prisutni, mislim na njihove vlasti, maltene kao na jugu, nisu kao na jugu, ali maltene kao na jugu i tu je još odbrana srpski narod koji je tamo nekih 95-6% stanovništva, udeo Srba je na severu Kosova. I ta unutrašnja energija sprečava verovatno vlast da povuče još neke poteze, jer sigurno značajan deo tih ljudi će se spakuje, sede na traktore, dođe pred predsjedništvo, pred vladu, parlament. Oni su danas tamo relativno ućutkani, znaju da zavise od onoga što dobije od Beograda. Tamo postoje razne paravojne strukture ili polukriminalne ili kriminalne kojima Beograd obuzdava stanovništvo. Ali kada vide ljudi da su prepušteni na milost i nemilost, mnogi će iz te igre istupiti i reagovati na borben način. Mislim da je tačka gde svašta može se desi s tablicama. Naravno, ja navijam da Srbija odbaci sve to, ne da izazovemo nemire u samoj Srbiji, ali ako bi Srbija prihvatila ukidanje tablica, onda mislim da nema šta se čeka. Šta je bilo sa pismom koje će navodno Vučić da uputi u Moskvu, u Peking, ne znam koliko još adresa po pitanju Kosova i Metohije? Pa čini mi se da to pismo podsjeća na ono obraćanje koje iščekujemo već mjesecima kad će nam biti saopšteno koje zemlje su povukle priznanje Kosova i da vidimo te dokaze. Znači, stalno se priča onako za unutrašnju potrebu, sada ćemo mi njima da pokažemo ko se sve tu povukao, a nikako da im pokažemo. Tako i s tim pismom famoznim, pa ne znam da smo pisali pismo u 27 tomova sa celim istorijatom kosovskog konflikta i sa brojnim dokazima, pa ono bi već stiglo na 60 jezika. Znači, nije ni poslao. Pa ja ne znam da je poslato, možda je poslato, ali ja za to ne znam. Znači, ako je poslato, onda je to kao sa otpriznavanjima Kosova, znači nešto tajno da niko ne zna. Možda je meni promaklo, ali ja ne znam da je zvanično poslato pismo, drugo, da je zvanično poslato, valjda bi ga videli. Kojim aferama Zapad pritiska Aleksandra Vučića? On redovno u svojim saopštenjima govori da ne pritiskaju njega lično, ali hvala Bogu ljudi koji malo pamte šta on priča i kako priča, znaju da često i slaže. Kojim ga oni aferama, da li mislite da je to Cvijan, da li je to Jovanjica, da li je Velja Nevolja, na koji način oni njega pritiskaju? Pošto je očigledno da nas kao narod ne mogu da pritiskaju, zato što izgleda mi na te pritiske nešto se previše ne obaziramo. Znate, ja... Valjda narod koji je bio bombardovan od tog zapada ne obraća pažnju na vize, eventualne sankcije i sl. Znate, oko ovih pritisaka tu teško je reći šta koriste. Koriste vjerojatno sve što mogu. I ono što je realno, i ono što je polurealno, i ono što može da bude iskonstruisano, svaku stvar koriste. Ali i bez tih pritisaka, znate, oni mnogo imaju načina da na vlast utiču sa one strane koja je potpuno bela. Recimo, Srbija je daleko od demokratskih standarda u medijskoj sferi. To svi znaju, ali se prave da nije tako. Srbija je daleko od transparentnih izbora. A daleko i Saudijska Arabija, pa se ne bune. Jeste, ali odjednom kada hoće to da rade, počnu da pričaju Saudijskoj Arabiji. I drugo, u Saudijskoj Arabiji postoji jaka služba, lokalna, jaka vojska, jaka policija. Nije lako nešto organizovati u Saudijskoj Arabiji. Ovde Zapad, kad bih hteo sada da počne da se bavi onim što je radio Miloševiću, znači, bez ikakvih sad velikih afera, a sigurno imaju i to, oni bi vrlo brzo ovde napravili ne opoziciju koja je nikakva, već opoziciju koja je vrlo moćna. Objedinili bi jedan deo građanske opozicije, jedan deo nacionalna, našli bi se oni koji bi s njima sarađivali, našli bi mnogo više medija koji bi bili protiv vlasti, jedan deo medija koji sad sarađuju dobili bi naloge da se prebace ako je tu strano vlasništvo, drugi deo medija dobili bi ponude da počnu drugačije da rade. Napravili bi vrlo brzo blok koji bi mogao da ugrozi sadašnju vlast. Tako da, mislim da vlast, ne kažem da nije ucenjena i nekakvim aferama potpuno crnim, ali i bez toga oni na nju mogu ozbiljno da izvrše pritiske na druge načine
I problem je da ljudi koji su na vlasti doživljavaju vlast u feudalnom smislu, kako se to nekada, otkud srpska reč država, držati, držati šta, držati teritoriju, kontrolu nad resursima, kontrolu nad bogatstvom, ili doživljavaju vlast, znači ne na taj neofeudalni način, već je doživljavaju da su oni ljudi koji su spremni da se žrtvuju za svoj narod, da su oni ljudi koji su spremni da budu perjanice nacionalne borbe. Jasno je da ljudi koji vode državu doživljavaju sve na neofeudalan način, a ne na taj altruističan način, način posvećen naciji i njenim interesima. Stoga, na njih je lako izvršiti pritiske na hiljadu načina. Kako vidite ovo sada, da li to deo pritiska kao što je Veljko Belivuk izjavio, da je u SNS-u odavno, maltene od početka, da je bio zadužen za 45. i 50. blok, da nije želeo da sarađuje sa Aleksandrom Vulinom zato što je narkoman, nema poverenje u takve. Kako, da li je to možda deo pritiska ili jednostavno se tako pogodilo da je sada suđenje njemu u toku, on je opet u jedan od perjanica Srpske napredne stranke. Znate, ja mislim da to nema veze sa stranim faktorima. Naprosto, kada neko dođe na sud i kada neko zna da verovatno nikad neće izaći na slobodu, onda iznosi sve. I ono što je istina i ono što je neistina. Ja sad ne bih mogao da kažem da verujem u sve što je rekao, daleko od toga. Ali sigurno među onim stvarima koje je rekao ima mnogo istine. Znači, kada to sve sagledamo, samo jednu stvar možemo da zaključimo, da će nekad neko ozbiljno sve to da koristi u istragama, da će nekad neko ozbiljno te stvari da preispituje, jer kad se tako nešto pojavi na sudu, kad nešto u zvaničnu proceduru uđe, ma koliko da se gura pod tepih, jednog dana će izbiti na površinu. Tako da pre to što se sad dešava, bit će razlog da oni koji su na vlasti se grčovito bore da ostanu na vlasti po svaku cenu i da nađu sebi način da kada odu s vlasti, odu iz ove zemlje, ko zna gde, nego što će kratkoročno da ih ugrozi. Nijedan medij od režimskih medija, što je danas velika većina, nije preneo te stvari. Isto kao što ranije nisu preneli da on posjeduje audio i video dokaze ubistva Cvijana, kao što ne prenose da se on nalazio sa Vučićem u stanu Katarine Šišmanović na Zvezdari, da su oni bili čuvali inauguraciju Aleksandra Vučića za predsjednika, tukli novinare koji nisu bili po volji predsjedniku, da su prebijali taksiste u interesu firme Cargo, koja je bliska bratu od Ane Brnabić, tako da ima tu mnogo, da se nije čulo Vučiću pederu na tribini dok je on bio, pre i posle toga se to isto čulo. Tako da ima mnogo tih poklapanja, tako da imamo razlog, bez obzira što je on optužen, ima pravo da laže, ima dosta toga zbog čega možemo da mu verujemo. Na kraju, ako je suđenje već otvoreno za javnost, valjda je dužnost medija da prenesu i njegove reči, a ne sada da kurir i novine sličnog profila govore kako poštuju neki medijski kodeks i kako neće da politizuju slučaj. Pa dobro, znate, i vi i ja dobro znamo da mediji ovde ili veliki deo medija, ili skoro svi, samo potpuno alternativni mediji, ovi koji su na jednoj ili na drugoj strani veliki mediji, po pravilu bave se najcrnjom propagandom. Znači, potpuno zanemare velike delove realnosti, potpuno prekomponuju stvari, potpuno sve predstave na način kako to odgovara vlastima. Evo, dovoljno je setiti se kraja avgusta i one tačke kad je Beograd zvanično prihvatio Ahtisarijev plan. Znači, mi imamo krajem avgusta period kada zvanična Srbija prihvata model dvojnog državljanstva. Ahtisari je svom planu predvideo da Srbi na Kosovu imaju dvojno državljanstvo, da mogu da imaju srpske papire i sve obavljaju na Kosovu sa srpskim papirima. Ako hoće, mogu da uzmeju kosovski, ako neće, ne moraju. Ali za uzvrat da Srbija mora da prihvata sva dokumenta Kosova, odnosno kosovskih Albanaca, da mogu da idu u ostatak Srbije. I to, naravno, nije prihvaćeno od strane Beograda. Mi smo krajem avgusta imali baš to. Prihvatanje Ahtisarijevog plana u tom modelu, baš po tom modelu kako je on predvidio. Znači, nema odstupanja. 100% Ahtisarijev plan. I to albanski mediji kažu, pa to je sada samo implementacija Ahtisarijevog plana. Regionalni mediji i zapadi koji se nama bave i to kažu.
Nijedan naš medij, ne da to je preneo, mislim, nijedan, skoro nijedan. Čak i oni koji su prema vlastima kritični sa ovog prozapadnog stanovišta nisu hteli to da guraju, jer bi rušili priču koju Zapad hoće. Postepeno preuzimanje Kosova, odnosno implementacija onih rešenja koje Zapad odgovara, kao što je Ahtisarijev plan. Znači, nijedan medij to ne prenosi, a oni koji su ekstremno prorežimski kažu, pa ovo je velika pobeda Srbije, ovo je trijumf, mi smo naterali njih da prihvate kompromis. Pa kad se tako, o tako velikim temama koje su dokazive, mislim, oko onoga što kaže Beli Vuk, treba verovatno da se istražuje šta je tačno, šta nije tačno, neke buduće vlasti će time da se bave, to će sigurno doći na sto. Ali mnoge stvari su tu nedovoljno jasne ili nedokazane u ovom trenutku. Pre se radi o nekom prljavom vešu koji je sad iznet, pa će onda tokom pranja tog prljavog veša mnogo toga da se potvrdi i ne potvrdi. Ali ovde imamo nešto empirijski potvrđeno. I mediji potpuno to zanemare i uopšte o tome nema priče. To je ta realnost u kojoj živimo. Izbori u Republici Srpskoj. Kako vi vidite to da, evo, koliko je već prošlo iz dve nedelje od izbora i dalje se ne zna ko je pobednik, koliko glasova traže da se ponovo broje listići. Ja ne znam sad kakav je izborni sistem u Republici Srpskoj, ali kod nas je glasanje završeno onoga trenutka kad opozicija i vlast koji zajedno broje glasove, kad potpišu zapisnike. Šta je to sve sporno u Republici Srpskoj i da li to može da utiče na konačan ishod izbora? Meni se čini da suštinski ništa nije sporno iz prostog razloga što ista ta opozicija, isti ti zapadni faktori koji osporavaju izbor Dodika, ne osporavaju pobedu njegove stranke na izborima za parlament Republike Srpske, ne osporavaju pobedu njegove stranke kad se radi o srpskim predstavnicima u institucijama Bosne i Hercegovine, odnosno kako se tamo zove parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine, ne osporavaju izbor Željke Cvijanović za srpskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Znači, na tri mesta ne osporavaju, na jednom osporavaju. Pa bilo bi neobično da je Dodik pobedio, a da su ovi izgubili. Onda bi svakome bilo jasno da se tu radi o nekakvoj prevari. Ali ako su njegovi kandidati, njegova stranka, na tri mesta pobedili, pa jasno je da su i na četvrtom. To je slično biračko telo. Tu nema nekih velikih fluktuacija. Nekom je simpatičnija Željka, nekom je Dodik, nekom je ovaj, nekom je onaj, ali nemoguće da bude drastičnih odstupanja. I to pokazuje i ova sada prebrojavanja. Ne nalaze li tu neke bog zna kakve dokaze da je bilo odstupanja bitnih. Ja verujem, znate, na svim izborima i u Srbiji, o to ne govorimo, i u Bugarskoj, i u Bosni i Hercegovini ima nameštanja. Ali to su kupovine glasova, to su razne igre uobičajene, ali da je baš neko nameštao izbore, pa to je tamo nemoguće. Iz prostog razloga, to je zemlja, odnosno državna zajednica, koja je pod lupom međunarodnih protektora, znači tu se nalaze razne misije, tu se nalazi OHR sa svojom administracijom, tu se nalaze sve moguće obaveštene službe. Nigde nije takva koncentracija obaveštenih službi kao u Bosni i Hercegovini i na Kosovu. I u tim okolnostima, da je neko namestio izbore, taj bi bio lud da to i pokuša, to bi se otkrilo. Tako da, vjerovatno će biti nekih nepravilnosti, ali sad kad bi otvorili kutije na svim nivoima, bilo bi ih svugde, znači bit će i ovde, ali te nepravilnosti ne mogu da suštinski promene karakter izbora. Evo, ja sad vidim da odjednom se institucije Bosne i Hercegovine, lažne institucije, sud, na primjer, ponovo obratio Beogradu sa zahtevom da se daju neki dokazi o tome kako je Dodik kupio vilu. Pa, on je tu vilu kupio 2007. Ja ne znam da li je legalno ili nije legalno, u to ne ulazim. Ali ako su nešto imali, mogli su se bave 2007, 2008, 2010. Oni sad 22. godine, u jeku ove priče oko izbora, ponovo šalju to Beogradu. Što je pritisak na Dodika, a sad ćemo vidjeti kako će Beograd da reaguje. Beograd koji je do sada govorio da to nema nikakvog osnova, sad ako kaže nešto drugo, onda je to dokaz da Beograd ga ruši. Kako vidite to da su ljudi, Vučićevi ljudi hapšeni u Banja Luci zbog kupovine glasova, da su viđene zastave Srpske napredne stranke na protestu opozicije, da nezvanično da je bila poruka iz Beograda, to jest od strane Vučića, glasajte za žene, u smislu misleći za Željku Cvijanović, bez obzira što je ona Dodikova, i za Jelenu Trivić, da na sve moguće načine ovoga puta da je Vučić radio, plus pravljenje svih tih portala, pošto Vučić tamo ipak radi dosta po dubini na rušenju Milorada Dodika. Ja sam o tome pričao već pola godine, ali dobro, vidim da to do sada niko nije shvatao ozbiljno. Kako će dalje izgledati taj
taj sukob, da li će Dodik isto to, da li će Dodik da vrati svoju retoriku koju je ranije imao da je Vučić politički pobačaj i slično. Kako je vaše mišljenje o svemu tome? Pa znate, što se tiče odnosa zvaničnog Beograda, odnosno ljudi koji drže ovaj vlast prema Republici Srpskoj, ja mislim da Vučić je pre hteo da oslabi Dodika, nego ga potpuno sruši. Šta meni deluje da je njemu cilj? Njemu je cilj bio da Dodika svede na mlađeg koalicijnog partnera, da on bude šef situacije u Republici Srpskoj, da dovede ga u situaciju da on pravi vladu, da on uključio bi tu i Dodikovu stranku, uključio bi tu i njegove koalicijne partnere, uključio bi nekog iz opozicije, onda on arbitrira odavde. Što se tiče Dodika, Dodik, na primjer, izgubi i predsjedničke izbore, ali Milošću Beograda postane premijer i onda se napravi konstrukcija vlasti koja podrazumeva da o svemu odlučuje se u predsjedništvu Srbija. Da smo u nekim normalnim okolnostima, ja bih rekao, pa to nije problem, ja se ovako borim za ujedinjenje srpskih zemalja, ali ovde je nešto drugo u pitanju. Mislim da je Dodik prešao crvenu liniju za mnoge na zapadu sa odnosom sa Moskvom, sa odlaskom u Sankt Petersburg na ekonomski forum, pa sa susretom sa Putinom, podrškom koju mnogo otvorenije i iskrenije pruža Ruskoj federaciji. A Vučić šta je do sad radio? On je uvek verovatno donekle ohrabrivo Dodika da neke probleme pravi Zapadu, ali samo donekle. Onda kaže na Zapadu ja mogu da ga obuzdam, ja sam faktor stabilnosti i onda utiče na Dodika da neke stvari poništi, da se povuče, tako smo imali najavu formiranja vojske i nekih drugih institucija Republike Srpske, pa ništa od toga. E sad, ovde se desilo da verovatno Dodik nije slušao Vučića, verovatno je rekao, slušaj, po interesi Republike Srpske i moj, da razvijam sa Moskvom mnogo bliže odnose nego što to radiš ti. I mislim da je tu verovatno Vučić je dobio žuti karton, ako ne crveni, od strane Zapada, jer obećao je da ga obuzdava, sad ne može da ga obuzdava. Tako da tu je verovatno razlog što njega sad ozbiljno hoće da oslabi. Ne verujem da hoće da ga sruši jer bi sebi naneo štetu, jer ovako ima šta da da u budućnosti. Ovako može da kaže, evo, Dodik pravi neke probleme, pa sam ja taj ko je garant da će istu igru koju smo već pominjali i u budućnosti. Tako da njemu pre treba sigurnosna kočnica, da ga dovede u situaciju da ne može da radi šta hoće, ali u ovom momentu mi ne deluje da hoće da ga žrtvuje, već da ga ima u nekoj kutiji za budućnost. Vlada Srbije i uopšte stanje u parlamentu danas. Opozicija se nakon prethodnih izbora vratila nazad u parlament, međutim, sada je kolektivno postala maltene sa čast pojedincima poput Srđana Milivojevića, Mike Aleksića i nekima koji imaju neku reč da kažu opozicijalno, da zvuči Vladete Jankovića, uglavnom je postala itekako konstruktivna. Evo, prvo vas pitam za Skupštinu, kako vi to vidite? Drugo pitanje, da li će biti vlade Srbije ili će možda ići ponovo na izbore, pošto je blizu istek roka? Pa znate, kako će se opozicija postaviti, tek su ušli u parlament, znači su više rano da sad možemo da već izvedemo zaključke, za neki dan ćemo znati. Evo, imamo, znači, ono čemu smo pričali, tablice na Kosovu i potencijalne ustupke vezane za Kosovo. To nije nešto što je za 6 meseci, to je za par nedelja. Ako Beograd bilo šta napravi na tom polju, evo, posao je opozicije, pogotovo nacionalne, da u parlamentu podigne buru. I u parlamentu i van parlamenta. To nam je test. Ako to uradi, onda ja mogu kažem svaka čast, treba ići sada na ulicu. Ako ne uradi, onda je to problem. Što se tiče ovog prozapadnog dela opozicije, znate, oni će biti protiv Vučića svim silama do neke tačke. Ali neće nikada biti protiv Vučića zbog nekih stvari koje su štetne za srpske nacionalne interese. Znate, nije nama prioritet bilo koga da rušimo zato što se zove ovako i onako. Nama je prioritet da sprečimo ustupke nove po pitanju Kosova i da kaznimo onoga koje je već i davo takve ustupke. Tako da, ja sam pristalica saradnje opozicije, ali ipak mislim da nam je glavni test kako će se ponašati onaj nacionalni deo. To što je neko u nekom periodu možda imao i odnose sa vlašću ili koketirao, to ništa ne znači kada se desi nešto veliko. To veliko će biti test da li rade svoj posao ili ne rade. Kako mislite, ništa ne znači to što je neko imao? Verovatno vlast da je, ako su već imali odnose sa njima, da je to dokumentovala, da ih ima za neke ozbiljne afere, da je razlog taj koji vlast ćuti. Razlog zašto su oni u opoziciji, nisu u zatvoru, kao što bi mnogi trebali.
Pa ja mislim da verovatno za nekoga mogu da imaju afere, ne mogu da imaju za većinu. Znači, ne verujem da ne sada vlast... Pustio, ne bi ih vlast pustila u skupštinu, da nije tako. Ne može vlast baš sve da kontroliše. Velika je ovde močvara oportunistička gde se prave razni dilovi na raznim poljima. Evo imamo, kad pogledamo kako funkcioniše politička scena, imali smo nekada Jelenu Trivan koja je bila personifikacija DS-a. Čim je vlast prešla drugu stranu, ona je prebegla na tu stranu. Imali smo Martinovića koji je bio najveći protivnik Vučića, onda je odjednom prešao kod njega. Imamo opoziciju sada Đilasa i ovu prozapadnu opoziciju koja je povezana nesumnjivo sa SBB-om, sa tim fondovima. Priča se da će Telekom da ih kupi. Ako ih kupi, to može da podrazume neke političke dilove. Ne verujem, to tek tako prolazi. Znači, imamo opšti mutljak, ali to ne znači da kada nešto se desi veliko, da isti ljudi koji s nekim sarađuju neće nanjušiti priliku da preuzmu vlast. I da tog momenta pucaju svi dilovi, znate, kada izađe 100.000 ljudi na ulicu, ko može sada da iskoristi neku aferu preko noće, čak i da ima, kad ima, kad izađe 300.000 ljudi, znači, zato je bitno ako se nešto desi veliko s Kosovom, ili vlast je spremna napravi neki potez s Rusijom, da se masovno izlazi. Čak i oni koji misle da ih vlast ucenjuje. Najbolji način da spreče tu ucenu je da izađu s ljudima na ulicu i da kažu ne damo Kosovo, nema sankcija Rusije. Pitanje za kraj, da li Vučiću može desiti u slučaju Kosova ili sankcija Rusiji da njegovi odbori Srpske napredne stranke izađu protiv njega i protiv te izde? Vidimo da on sada sprema možda čak jednu pauzu kao što je 2008. ako se dobro sećam, napravio od mesec dana gde se nije pojavljivo u javnosti, tihovao i onda je prelomio, ide u Srpsku naprednu stranku, sad najavljuje formiranje tog bloka Moja Srbija, srpskog bloka ili kako će se to već zvati. Da li će on opet gledati da se povuče, da te nepopularne stvari odrade Đilas, Ana Brnabić, neki drugi ljudi i onda se pojavi da optuži prethodnu vlast, naprednjaka za sve. Da li to možda mu se dogodi da čak ovde i njegove pristalice budu protiv sankcija i protiv daljeg odvajanja Kosova od Srbije? Pa, znate, što se tiče optužbi na račun drugih, znate, vi možete da budete u zgradi gde prokišćava krov, pa da tvrdite da je neko kriv što krov prokišćava, vi niste. Ali da budete upravnik zgrade, a da vam se sruši krov, i da vam se pola zgrade sruši, tu ne možete da optužite nekog drugog. Znači, vi ste i tekako krivi. A prethodnu vlast, naprednjak. Ne može to, ako krene, ako budu veliki ustupci oko Kosova i Republike Srpske oko Rusije, mislim da je to lavina koja ne može se iskontroliše. Drugo je pitanje da li možda Vučić neće vrlo lukavo razvlačiti pa nekom prepustiti vlast, on se negde potpuno skloniti, dogovoriti se sa zapadnjacima, da odjede neku međunarodnu organizaciju i nešto i sa strane to posmatrati. Ali da bi on lako mogao da bude na vlasti, a da tvrdi da nije na vlasti, čini mi se da je to jako, jako malo, verovatno, skoro pa neizvodljivo. A kad se radi o naprednjacima i, znate, svakako ima neku svoju crvenu liniju. Gde ta crvena linija, stvarno ne znam. Ja ne znam da li u naprednoj stranci na funkcionerskim mestima, na mestima ljudi koji nešto znače u tom kokusu, ima ljudi koji imaju dovoljno integriteta, kažu, e sad, ovo je crta koju nećemo pređemo. Ako to rade oko Kosova ili oko Rusije, imaju nas protiv sebe, mi se okrećemo. Da li ima ili nema, stvarno ne znam. Ne poznajem dubinski strukturu da bi to mogao da kažem. Ja se nadam da ima. Ja se nadam da ljudi znaju da ipak Kosovo je reč koja podrazumeva i prokletstvo. Neko ko se okrene protiv onoga zbog čega su preci ginuli i stavi tačku na Kosovo, formalnu tačku, taj priziva strašno u nesreću i da ljudi razmišljaju da li sam spreman da to prihvatim kad se radi o meni i mojim potomcima. Jer, i drugo, postoji jedan pragmatičan krajnji motiv. Ako mi odreknemo sad Kosova, mi onda sklanjamo liniju odbrane. Mislim, mi imamo sada dušmane koji su se na nas ustremili, ali se drže jedne tačke gde se sve to odvija. Sad mi sklonimo svoju liniju odbrane, pa oni će se onda kao jedna reka razliti na Vojvodinu, na jug centralne Srbije, na Rašku oblast. Znači, mislim da nećemo smanjiti pritisak, već ćemo ga pojačati i on će se proširiti. I mislim da ljudi to shvataju. Verovatno ljudi na jugu centralne Srbije, Vranje, Srbije iz Bujanovca, razumeju da šta će njima se desiti. Kao što razumeju ovi na severu, ako se ukinu tablice, to je gotovo. Neko ih je potpuno prepustio. Ljudi u Raškoj oblasti, čak i kad pripadaju naprednjacima, verovatno znaju da im neko pored u nekom selu već oštri kamu. Znači,
ne vjerujem da to neće izazvati lomove, a s druge strane, tolike stvari su se desile i takva hipnotičku moć Vučić ima u odnosu na svoje pristalice da više ne zna šta kaže. Gospodine Anđelković, hvala vam na izdvojenom vremenu. Hvala i vama. Poštovani gledalci, moj današnji gost bio je Dragomir Anđelković. Do sledećeg viđenja, svako dobro.